I posle Švajcarci rade. 10 ujutru. Evo, jedan auto na ulici. I posle mi u Srbiji vatamo krivine. Ovde ne možeš ni krivinu da uvatiš, jer je sve ravno, sve pravo. Nema nikakvog skretanja. Čim skreneš sa strane, odmah sankcije. LM trenutno je u Cirihu, to je van Ciriha malo, nekih 17-18 stepeni. Vidite moj styling, na šta liči. To je sve što mi je ostalo od čiste odeće. Ali, kao što sam tvrdio u prošlim emisijama, ne bih živeo u Švajcarskoj, ne znam šta da mi daš. Možda tamo na nekom selu, gdje imam svoje krave, piliće i pašnjake. I znači ovako ovde, znači da bi prešao ulicu moraš da potpišeš saglasnost. Eto. Aj zdravo. Evo, ajde da ne ispadne nešto, hejtujem Švajcarsku. Malo sam se šalio, danas je neki njihov praznik, svetac, ne znam, nije tačno. Tako da danas niko ne radi i ništa ne radi. Inače, juče je bila nedelja, kao što znate, i nedeljom ništa ne radi. Tako da smo mi, bukvalno juče, ceo dan... Komšija, kako je? Ceo dan juče proveli u hotelu, zato što apsolutno ništa nije radilo. Osim hotela, naravno. I kao guča festivala koji je počeo malo kasnije. A, kako su tuve stvari, neće ni danas ništa raditi. Mi se posle žalimo na našu zemlju. Najjača zemlja na svetu. Aj sad stvarno ćao, aj palite. Evo vidite kakav je tramvaj. A ovde nam inače staje na 33 i ide za Baden-Bahnhof. I EV za Ekaterinu Veliku ide na Bahner-Schatz. Eto. Ko se nađe ovde u Švajcarskoj u ovom delu da zna, eto. Znači ovo nije Savinova firma Wiseman, njegove Stupidman, tako da, eto. Pogledajte Švajcarce koliko rade. Vole, nema nigde nikog. Savine, nemoj da se praviš wise man. Uživajte. Malo pre spomenuo pašnjak. Evo ga. Šalim se, nije moj pašnjak, pozajmio sam ga samo za ovo snimanje. Eto, želim da pozdravim kolege vas u studiju. Naravno, Anđelu, Sanju, brate Ljakseja. Ljakseja, znam da ti nedostajemo. Ja i Sinatra, ja više, ali dobro. Ali nemoj da se sekiraš, od sutra se sve vraća na staro. Pozdravljaju te ovde Švajcarci. Kažu da im duguješ neke pare, ali ne brin to, sredio sam ja sve to sa Kibijem. Inače, Ana Radulović, ako niste znali, Ana Radulović se budi u 1 popodne. Trebala da ustane u 9 za doručak i jedva je ustala. Tako da, kolege, ja mislim da je čak i dobro to što mi ustajemo vrlo rano, jer ne propuštamo dobar deo dana i možemo da završimo ostale aktivnosti. Samo je jedini problem kad ustaneš tako rano, svi ostali spavaju. Ali dobro, zato se mi podržavamo međusobno i dopisujemo se u krug, iako znamo sve o svima. Lepo je vreme danas, nama vidim tek uveče, čini mi se, u 9. Ali od sutra se sve vraća na svoje, tako da ne sekirite se ni vi, poštovani gledalci. Ne znaš što mi ovaj snimak zamućen, možda sam stisnuo neki filter. Ja, Cinematic sam stisnuo.